S druge strane, mislim da se ljudi koji su tim novim bankama i tako dalje mnogo lakše poistovećuju sa fizičkim licima, jer su i sami korisnici. Znaju šta ih, znaš šta te nervira. Znaš sutra kad bi razvijao banku, ti bi rekao, je, ovo neću tako. Zato što mene nervira. I onda kad mene nervira, onda verovatno nervira još ljudi. I onda uzmeš i popraviš.